Ülgegass. Uglavnom... Ne, stani, izvini, skrenula si ti, ali nije sad to... Znači, vidi ovako, sad menjam, mnoge stvari se sad menjaju. Jao, kao da pričam sa brate, kao da sam došao, brate, ono, dajem poslednji ispit, ono, bukvalno, sad trebam sa nastavnim, ovim profesorom, kako se zove, to, pošto to nisam doživao, moram, brate, da mu nađem, onako, tačno, da ulazim u sitna crevca, sve moram da pazim, da prostudurim, prostudiram, šta ću da kažem, da... Evo je koliko, ako si ti svesna tvojih problema, ako je stvarno si upravo, ono, ako razumeš, ako ti je žal zbog toga što ne može drugačije, ja onda ne želim da odustanem, brate. Hoću zajedno neke stvari da rešim. Ne. Meni se ne odustaje ako znaš i sama da neke stvari malo preteruješ. I 100 puta ćemo da dođemo ovde i da pričamo, i 200 ako treba. Nije mi teško, ako ti je stvarno žal. Jer vidiš da neke stvari... Ne, ovako, sad ću ti objasnim. Ja za ovo danas, odmah ću ti reći, da ovo danas nisam pretjerala, apsolutno sam u pravu. Apsolutno, 1/1, kao i za ono prije 7 dana. I, znači, za to sam u pravu, 1/1. Za neke druge stvari, inače, da, jesam neko ko pretjeruje, jesam, da, posesivna sam osoba jako, to je istina, i da, da, imam to u sebi. Ali za ove dvije situacije zaista nije tako. Zaista nije. To znam da sam u pravu, jer prosto meni to prosto ne prija, ne odgovara mi da neko ko priča samo o meni, ističe samo mene, da ide za stolom, da brani neku drugu žensku osobu, dok mene nikada ne. Što ću opet kažem, meni ne treba, nego ti samo upoređujem, znači... da se odmah ogradim, iako znam da si to shvatio 1.000.000 puta. Tako da, kažem ti, to meni prosto, koje to ženi odgovara, ja želim prosto, ja joj želim onda to tako, ja to sebi ne želim. Meni to ne prija, ne odgovara mi da neko ko mene ističe hrani drugu osobu s mokijem. Na ovaj ili onaj način, uradio si to. Prosto nije bitno da li je seksi ili nije seksi, suština je bitna. To se meni ne dopada. Ja to ne volim. To neko ko je sa mnom blizak ne može da radi. Meni neko ko je sa mnom blizak ne može da me ne čuje na metar. Meni neko ko je sa mnom blizak ne može da mi okrene leđa, brate, u sred razgovora. Pa to je verovatno, okej. Znaš ti koliko stvari ti radiš koje meni neko koje meni blizak ne radi? Kad sam ti okrenula leđa u sred razgovora, to je sigurno bilo kad sam vidjela da si nervozan i ti i ja, ili sam ja bila nervozan i odrešla se ne bi posveđa, ali za to sigurno znam. A za ovo što te ne čujem, okej, tu se slažem. To ne mogu ništa da ti kažem. To nije okej. Ma nema šta da se slažeš. Pa nemaš ni onda ti šta da se slažeš, sam ja jednom... Nemaš tu šta da se slažeš. Kao stavio mi smoki u usta, ti to stalno radiš. Ne, okej, i to jednom... I stalno radiš, 100% ti rekao i opet radiš. Znaš kako je to jednom? Kako, molim te, reci mi u vašoj vrlo. Tako je meni jednom, ne, tako je meni sve jednom, pa kad sam izašla, kad sam vidjela 17 klipova kojih ja nikad ne bih, ja za ovo ne bih saznala da nije Uroša, znači ja prije. Ja sam vidio Uroša tu, ja sam namer, ja sam zaočen, to ti kažem, mislim sam već prvi dan. Nebitno, poenta je što ja zaista ne želim uopšte da se opterećujem. Jel shvataš ti? Ja ne želim ovdje da imam... Znači ti nemaš poverenja uopšte u mene. Jel mogu da ti kažem? Pa evo znam što ću da mi kažeš. Ne želim da imam opterećenje. Da sutra izaćeš, vidiš klipa, sutra nešto radi iza leća. No mogu ja da kažem. A to je to? Ne želim da imam bilo kakvo opterećenje ovdje. Meni sve što stvara pritisak, za mene je nešto što krenem da izbjegavam automatski, jer je meni tako lakše. Kako da ti objasnim? Ja sam se od malog sklonila i to je istina, jer je počeo da mi stvara pritisak, da me guši i to ja ne mogu da podnesem. Ti mi ne stvaraš pritisak, meni ti uljepšavaš svaki dan, kao što pretpostavljam da uljepšavaš svakoj normalnoj osobi. Ali, odnos sa tobom bi meni vremenom stvorio ozbiljan pritisak. Meni kao meni, razumiješ? Ja ne bih mogla da podnesem neke stvari, meni bi smetala i to bi me dovodilo u neka stanja u kojima sebe nikada više ne želim da vidim. Razumiješ? Ne želim da budim u sebi tu posesivnost. Prosto ne želim koju bi meni probudila bilo koja veza u ovoj kući. Razumiješ? To možda nije do osobe. To je do mene. Razumiješ? Ja imam to u sebi, ne mogu ja to da mijenjam. Mogu da smanjim,
I da, mislim da sam dosta smanjila, ali nisam izbrisala to iz sebe. Još malo će da smanjiš, još malo i dobro je. Ne, evo ja ti kažem, ti i ja smo zaista, znači ti znaš naš odnos, nema šta tu da se priča. Meni, ako meni sada, naravno, mislim, presmetalo bi mi za 3 mjeseca, ne samo sad, to smeta. Ja već u glavi imam kako bi, ne daje Bože, sutra za ovo ili ono. A ti si taj lik koji ne može da kontroliš ono što osjeća. Ko kaže? U smislu, ako mu se baca fora, nešto ti razmišlja, trebaš da... Razumeš šta ti ja pričam? Ja ti pričam ovdje o sebi većinski, da ja neke stvari ne mogu. Ti si priroda normalan i trebaš takav da budeš. Ne treba tebi ni jedna anđela da tebi kvari tebe. A meni treba anđela. Ali ja tebi kvarim tebe, tvoju suštinu. To ali, znači, brate, ja hoću da se izborim s tvojim demonima, brate. Ma ne može, vjeruj mi. Tebi pa ne znam, treba brate, niko ko će da ne guši ništa, tebe. Brate, gledaj, ja, tebe, ja bi tebe ugušila. Ja ti kažem ovo, vjerujem iz najbolje namjere. Ali samo kad bi malo dozvolila ja da pričam, razumeš, da meni malo veraš, da malo se otvoriš, brate, za ove stvari koje ti ja prenosim, a nekako ne i ti doživljavaš. Nemoš ti da shvatiš da sam to ja. Da je to, ali to, dobro, to sam... Anđele, ja sam nekad bio drugačiji, pa sam se vremenom promijenio. Znači, okay, svi smo mi, menjamo se, Anđele. Možda ti je za to upravo, ali ja menjamo prosto trenutno nisam... Kao ljudi, ako ti je bitno, brate, okay. Veruj mi da hoćeš. Okej, okay, možda. Ja sam sad u stanju da uradim još više nešto za tebe, brate, boli mi kurac da ne bi tebe izgubio, jer ti je jasno. Ne, vidi jednu stvar. Ali, Anđele, isto tako hoću da presečem sve da me zaboravim. To je najbolje, evo ja ti uporno kažem. Ali neće da mi se sviđa to, to će da bude odluka na silu. Dobro, ali vremenom ćeš shvatiti za 15-20 dana, vjeruj mi, kad se budeš sprdao, zajebavao, vratio onog pravog momka sa početka, jer sad nisi taj, vjeruj mi da ćeš shvatiti šta mi ona budala trebala u životu, pomislit ćeš to u sebi. Uopšte trebaj bilo kako druženje sad, sa njom. Trebaj mi sad, ta budala, ti je ozbiljna budala. Pa to ti kaže. Pa trebaš mi. Vjeruj mi da se to, ja to više kažem, si sebi to ubaci u glavu nego što je to ne, tako. Nisam, vjeruj. Ne, nisam. Vjeruj. Znači, meni je sad samo da to pobedim. Ne, znaš da šta je tebi? Majke. Imam osjećaj da ti čak malo više sad radi ego. Da. Radiš me ti, ali me ne radiš. Da, mislim da ti više sad radi ego nego što je stvarno ono. Znaš, ali to ti u podsvijesti, ti to možda ni ne nije, znaš. Nije, ima još tu mlijeka, brat. Ima još tu mlijeka. Ne, ja mislim da je najbolje ovo, ja ovo pričam, ja bih ovo rekla sad drugu da ga savjetujem, isto ovo da posmatram. Znači, ovo ti je najrealnije. Znači, kako za sebe da sam totalno nešto što tebi ne treba, tako mislim i za tebe. Anđela, ali ja znam da ako ti malo pustiš da ja razmišljam umjesto tebe, će ti mnogo bolje da se osjećaš. Ti će to čak jedna mi rekla, da bi voljela da ti usadim bol u kurcu. Pa da, ja ne samo, ja bi to generalno životno voljela da imam, jer ja to nemam. Pa ja evo sam ti čovjek koji ima bolove stresira u kurcu. Pa evo da, ti, brate. Da, ali to ne može... Ne može. A ti kao da imaš 13 godina, pa ja sad tebi treba da objašnjavam. Ja u sebi to imam. Ne, nego ja nikad tebi neću to izrečiti. Ja to imam u sebi. Ja sam malo stariji, malo iskusniji za neke stvari. Ja mislim, baš zato. I onda, jel ti vidiš u meni potencijal? Ne želim da... Baš zato. Jel ti vidiš? Tebi? Ne, samo da razbijemo neku barijeru. Nerealan ako treba, sad. Svaki dan ćemo da imamo ove terapije, brate. Nećemo da imamo. Razumeš, nikada. Nije problem. Nećemo samo terapije. Samo bravo, idi osmo. Ne, terapije, smiješno si mi sad. Pa nije mi da. Teško za tebe, druže. Trenutno ne, ali mi nije stvar, meni ne treba to. Ja sam ovako srećna. A meni treba razumiješ? Da smo baš bliski. Meni fali ta bre čoveče, da te brezno... Vidi, da... moram da ti objasnim. Razumeš? Ne, znači, ne vidim nigde da... Ti mene kao da si zaboravio stvari koje sam ti ja rekla. Ja, pored ovoga svega što sam ti navela, stani, pored svega ovoga što sam ti navela, ja nisam, ja prosto nisam, ja emotivno nisam spremna za neke... Kako ti objasnim? Ja super. Nisam, zaista nisam. Ja ne mogu tebe da lažem, da ti kažem, ja sam sad... Pa i nije da ne lažeš, brate, puno. Skoro ti kažeš. Ko? Zrela si, brate, samo treba da se pustiš. Ne, ja ti pričam sad o... Ajde, radit ću ja na sebi, okej, ajde, neke stvari, okej. A šta ti ima, ti nemaš da radiš ništa na sebi. Pa vidi ovako, brate, ne može meni da bude bitnije sad jedan govna nego kako ćeš ti da se osjećaš. Ali malo sam poletao u jutro, baš sam bio srećan, pun sam bio energiju. Ali meni ne smeta, to sjebala meni je drago, razumiješ? Pa jebi ga, ti si meni to. Meni je drago. Ti si tako je to probudila, niko drugi u ovoj kući. Nijedna ena, nijedno branje. Dobro, ja ne znam, ja sam tebi rekla ono što sam pa ja vidjela. Pa ja ti kažem onako kako jeste i prihvati ga tako kako jeste. Ovaj sad kauč je evo bež, razumiješ? I nije crven anđela. Ovdje su cvetovi, ne zmajevi anđela. Ovo je mašina, ne kontejner anđela. Ti mi budiš lepe emocije, ne niko drugi, Anđel. Ti mi sjebeš emocije, ne niko drugi, Anđel. Prihvati malo kako jeste, a ne kako misliš da je.
Dobro, ja sam ti rekla, kažu ti ne... Mislim, ja sam tebi rekla. Da, okej. Okay. I brate, ako ti je stvarno žao i svesno si nekih stvari, ne, ali... neće da mi bude žao i neću da gledam ego i neću da mi se popišalo po meni. A da je, ja sam ubeđena da je sad to, kako više pričam sa tobom... Ne, moj ego je da to teram u tri pičke lepe materne, te ptunem u facu i da odem u kuru. Uradi to! Pa neću. Ali uradi to, osjećat ćeš se bolje. Vjeruj mi, osjećat ćeš se bolje. Evo sad se više ne osjeća kao se osjeća malo pre. Ja ne smatram uopšte da te... Ja, kako da ti objasnim? Ja sam sigurna da ja tebi ne trebam. Ja sam, vidi, ja sam tebi problem i loša energija. A ti ne razumeš koliko ja želim da ja tebi trebam. Ne, to priča ego iz tebe. To sad priča ego, vjeruj mi. Ja, ako je ego, ovako da te neko gleda i ti njega, onda svaka čast na to. Dobro. Trudi se da poništavaš, ali teško. Ne možeš sigurno u ovom momentu da mi kažeš da je ego. Nema teorije. Možda u početku, ali ego odavno. Samo ego da totalno kurac, taj ego, ono, trudi se da ne izleti. Ali ego, ovo ostalo, to ne. Nema više ega, brate. Hoću blizinu, to mi fali. Imam potrebu da ti budem blizu. Veću nego bilo koji ego. I ja prosto, rekla sam ti, ja stvarno kad to mislim, ti mene prosto nekad ne shvatiš ozbiljno. Ja stvarno mislim to što ti kažem. Ja u ovom trenutku, ne da što si ti, bilo ko da je, bilo koji muškarac na svijetu, ja nisam spremna za bilo kakva emotiva. Trenutno nisam, tu sam još uvijek, nisam onako 100% ja, razumiješ, nisam se još tu skupila skroz i nisam spremna da se u tom smislu dopustim nekome da mi priđe toliko blizu da se ja vežem. Ja zaista nisam spremna za to, trenutno. To ne mijenja činjenicu da je meni prelijepo sa tobom. To vidiš. To ne možu, ja to ne mogu da sakrijem, razumiješ? Ja se za to cimam sve vreme. Ali ti to vidiš. A sa druge strane, ja ne mogu prosto... To je nešto što ja moram da prevaziđem samo sa sobom. Opet ti kažem, to nemaš ti veze sa tim. I meni ajmo je... zajedno. O, dobro da, nego ti kažem, to nije ajmo nešto zajedno. Što ti... Da. Evo, ja ću ti budem, brate, poligon da vežbaš. Imaću tolerancije najviše na svetu. Samo ajde da pobedimo to, druže. Ajmo da te probudimo. Ajmo da pomognemo. Ajmo zajedno. Ne želim ti ja loše. Ja ne mislim da ti meni želiš loše. Pa ajmo onda zajedno. Ajde da probamo. Ajde da budemo onda drugari. Okej, okay. Ajde, za početak budemo drugari. Ajde, to je meni najljepše. Meni najbolje sa tobom kad smo ti i ja drugari. Više odmah se nasmijem. Ali mi smo i drugari, svakako. O, dobro, jesmo. I da se poljubimo i da se ne poljubimo. Okej, okay, jesmo. Ti si meni drugarica na neki način. Nisi ne drugar, ali si mi drug. Ja volim s tobom provodim vreme, ti meni ispunjavaš. To je dovoljno da ti neko drug. Nije samo kurac, pička, govno, sisa, brate. Glumiš. Pa naravno. Pa ti prvenstveno moraš da im budeš drug. Ali moj drug ima problem, brate. Moj drug ne zna da vozi bajs, ajde da ga naučim. Pusti priču. Pusti malo. Zagrli me, pusti se, razumeš, utopi se, brate. Da ti prenesem ove malo moje prevelike pozitivne energije. Da ubijemo to sivilo, crnilo, šta god. Da ga operemo, ta brava veš mašina tu. Samo što ja nisam novčić, ja sam konstantno uključen. Samo pritisneš dugme, brate. Nema novčić, ne mora da zaslužiš. Dobila si full package. Full package positive vibration. Šta ti nije jasno? Ni negativno, ni pozitivno. Vidiš da gutam, ali ne mogu, jebi ga, izleti malo, oću ja, razumeš, jebi ga, ja sam pas, brate, ali nikako nisam dresiran, ali sam lojalan. Jebeš mi mater, brate, stvarno. Ali opet ne želim da te pustim, devojko. Ne puštaš mi se. Kao da imam osjećaj, ako te pustim, brate, ti ću nešto da stvarno sjebe. Ne daš mi se da te pustim. Ali mi je, brate, kad su mnogi tu oko nas, stvarno se bedno osjećam, brate. Svi vide, e, Anđela, ti prođeš pored mene, niko. Znaš, meni je to pišenje i takako. Ovako ne, možemo ako, staviti. Ti ja, ako, evo, sad ti kažem, evo, otvoreno. Ako, znači, sad postavimo da imamo drugarski odnos,
od tog trenutka ja te više nikad neću iskulirat, znači najnormalnije se ponašamo, sve full. Dobro, može pod jorganom da budemo drugari. Ne možemo nikako. Da, to vidiš. Šta je tu dobro? Ja si realan. Dobro, preko cijelog dana smo drugari. Ako ostaneš bez kreveta, a nekad se potrefi za jedno par mjeseci tamo od februara da smo u istoj sobi, pošto prije toga sigurno neće biti, možeš da spavaš na krevet pored mog. Mislim, znaš da sad ja spavam svakako na ovom, iako ja ti sada pošteno. I ti naravno svoj organ, ja svoj, to je kažem da ja ako budem nego u krevet s tobom, da ja neću moći da zaspim, da te ne zagrlim. I vjerojatno ću tako da se i probudim. Ja sam taj lik. Okej. Ja sam taj lik. Ja ću ti dat medveda. Daćeš medvede, nadat ću da... Čupava će da spava između mene i tebe. Važi, dok ti ne zaspiš, onda liferovan sa strane i ja se suzbijem s tebe. Ne, ja sam ti rekla. Ja ne znam ja, da ja sam spavam. Čak i dobrovoljna. Ako nemaš krevet, znači baš ako ne nađeš, dobro, možeš na krevet pored mog. Ja sam iskren. Okej, ja ti kažem. Ja ne bi mogao da izdržim da ti leješ pored mene, ja da imam čupavca ili medveda ili lepog Miću, Đoleta, ne postoji niko. Dobro, do tad okej, ne znam. Ja ne tražim od tebe da se mi po ceo dan smačemo. Samo mi daj dozu, ja bežim. Okej. Ali evo ja ti kažem, znači da definišemo da ne bude sutra... Drugari koji spavaju pod jorganom. Ma ne spavamo niđe. Ma kako, brate? Ne spavamo ti. Pa to nije pravo prijateljstvo. Ne. To tamo negdje za par mjeseci, ako slučajno, razumiješ, da ćeš do tad ljudi ispasti i naći ćeš krevet. Ali kažem ti, u slučaju... Si zanimljiva sad nešto. Ne, u slučaju da ne nađeš krevet, ja ću ti vrlo rado onaj pored mog ponuditi jer si ti moj drugar, razumiješ? Pa jest. Viš kako se s ovom obradovala? Čim smo definisali da smo drugari i to, znači, sad već znam... Evo još samo ja da se obradujem. Znam, jesi ti, pa ću ti. Pa nisu se još obradu. Eto vidiš, drugar, ne može sve po tvom. I ako tražiš... Moraš malo da daš i drugu stranu. Okej, ako tražiš, znači, dozu ovoga, onoga, da, normalno da se ponašamo, da, ta doza se samo kod mene uzima. Samo kod tebe, ljubavi moje. Ne, ja ti kažem, znači ne volim da moj drug, drugarica, da ide sa strane i da mi... Šta? Šta god. Šta? Znači, kod mene samo može uređeno ponašanje. Šta konkretno? Kaži drugu svoju. Ne, on može biti Šanu Spasojević. Znači, ja ne volim te stvari. Ja sam njoj zamjerala neke stvari kad smo se baš družili u šestici. Meni neke stvari nisu prijale odgovarali. Šta konkretno? Pa, znači, kod mene stvari... Tri stvari mi reci. Evo, da li... Hoćeš ja da pričam, ti klimaj glavom. Ajde. Da li smeta to što me Keti zagrli, pošto ona dobro, me jedina... Dobro, Keti se ne računa. E pa onda ja nemam pojma, kad čovem da me zagrli, Miljana me ljubi usta... Njih tri ne računam. Ja sam mislila na sve drugo. Da li smeta da sa Enom komuniciram? Komunikacija sa svima je potpuno normalna, mislim. Samo ne znam da li je ovaj, da se hranite, jel ti to isto dio komunikacije ili... Što smo se hranili, hranili smo se. Ne, ja pitam, pošto ne znam što je za tebe komunikacija. Komunikacija nije hrana, eto, to smo završili. Ne, ja pitam. Zabranjeno hranjenje drugih devojaka dok sam u prijateljstvu sa Anđelom. Ne, drugih nije bilo, bilo je samo jedna. Dobro, sve, nema ni jedna, više ne postoji. Jedino u igrici istine i izazov, može? U igrici istine i izazov? Da. Te igrice se ne igraju. Ni to ne možeš. Mislim, ne znam čemu pričaš. Dobro. Zabranjeno hranjenje drugih devojaka. Dobro da si pomenuo. U svim mogućim... Kakva istina izvješća? Svega.